Koleginica i ja radimo kao asistenti u nastavi već 2 godine u školi Vuk Stefanović Karadžić. Mi smo pre svega na časovima otkrili da deca zaista vole da se bave pisanjem i da imaju talenta za to. Samim tim to nam je dalo ideju da celu tu priču proširimo, dakle ne samo na jednu školu, nego na čitav grad. Radionica traje 3 meseca, što će reći 15 časova. S tim što će prvih 5 časova biti posvećeni onom teorijskom delu i upoznavanjem dece sa osnovama šta je poezija, šta je proza, šta je drama. I na svakoj od tih radionica oni će moći kroz igru da utvrđuju to svoje znanje i da vežbaju. Drugi deo će se baviti zapravo njihovim samostalnim pisanjem, opet sa širenjem znanja. Znači, ako smo radili poeziju u prvom delu, sada ćemo im objasniti korišćenje stilskih figura i tako dalje. I u tom poslednjem delu će najviše biti akcenat na njihovom samostalnom radu. Znači, oni će sami da stvaraju. I posle tog 15. časa, oni će, odnosno posle 14. časa, znači na 15. času, oni će imati zadatak da sami napišu neko ostvarenje. Bilo da je pesma, bilo da je priča, bilo da je drama. Meni je ovo prvi put ovde, ja se nadam ću da naučim da pišemo nešto više od sastava pesme. Nadam se da ćemo da naučimo više da koristim svoje jezičke sposobnosti. Moja miljena knjiga je Vojevanje i od Ivana Andrića, Ana Drinić upri. Bio sam i prošle nedelje. Hoću da naučim da pišem tekstove, pesme i sastave. Volim enciklopedije. I šta čitaš u enciklopediji? O svemiru.